sve što se više približavam reci, čuje se njen žubor. Evo me u jedan prirodni tunel. Ispred, iza mene tunel od divnih grana koje su, koje pokrivaju ovu stazu. Zašto je ova staza ovakva zanimljiva? Pa zanimljiva posebno leti kada je dosta toplo, da ovdje čovjek može da nađe razloga da se ohladi, da to su. A poslije ću ja mojom kamerom da snimim ono što, ali ti mi odavde mi sa... Ajde, snimaj. Evo ti odavde uhvati jedan. Snimaj. Sad snimi kako ti hoćeš. Čim čujem žubor reške, žubor potoka, žubor vodopada, ja ne mogu da odolim, a da ne zastanem i da to pogledam. Snimajući mnoge moje priče o vodopadima, nastoje jedan moj stih koga ću ja i ovdje pokušati da se prisjetim i da ponovim. Iako ovdje se ne nalazim na vodopadu, ali ovi prelepi slapovi me posjećaju na njih. Kažu, vodopadi su moja strast, moja neizvesnost, moja strepnja, moja radost. Kad god krenem prema reci, prema vodi i čujem njen izvor, ja se pretvaram u nekog drugog mišu. Ne mišu koga susrećete do hoda gradom, nego jednog mišu koji bi sada uvek i koji uvek nastoji da zaviri u to nepoznato. Nažalost, ja nisam ronio, pa da sada zaronim u ovaj izvor, ali ja bih rado da mogu da uđem u ove male slapove, da zagnjurim unutra, da se sakrijem ispod njih i da slušam njihovu priču. Šta da radim kada sam takav? Jednostavno, čim dođem na teritoriju prirode, mene sve jednostavno zaboravim. Kišne kapi, vidiš ono gdje, ovaj deo gdje sve to pa dole, pa onda onaj tamo izlaz, hajde da te ne učim. To je snimao.
to a kad... sa svojom kamerom, jer ona ima samo ako ja vidim. Vlado, mora da je da dono kamena. A. Это все, что я считаю.